zahvalim legendama, da se zahvalim navijačima, što sam ponovo ovdje. Crvena zvezda me poslala pre 22 godine u jednu misiju. Da se vratim kući jednog dana. I da nasledim jednog velikog gospodina, jednog velikog lafa, jedno veliko ime, jednog velikog zvezdaša, kao što je Milo. Videli ste sliku od nas dvojice. Ja se bavio sam se 20 godina profesionalnim fudbalom. Nisam video nigde da jedan trener koji odlazi dočeka sa osmehom i zagrljajem trenera koji dolazi. Kažete, nemam iskustva u fudbalu, ali ja sam za ta dva sata dobio toliko iskustva od gospodina Milojevića da mi je to dovoljno za ceo život. Hvala vam još jednom. Što manje bude emocije u njih, oni moraju da budu tu, da bi me vodile. Ali što manje bude emocije, ja ću trezvenije razmišljati o terenu. Hvala. Vanju, da li će taj možda dopunski plan stručnog štaba biti Italijan? Pošto ste pola Srbin, pola Italijan, može tako reći? Ne, tako to može reći. Sa 100% Srbin, koji je bio na misiji 22 godine u Italiji, sada se vratio u svoj voljeni klub. Ja sam Srbin 100%, kao što je to rekao i Siniša Mihajlović, koji je 30 godina u Italiji. Ja mislim da je Zvezdan Terzić objasnio kako su tekli pregovori, a može još jednom da ponovi ako mu nije teško. Nije teško. Pa, s obzirom da mi je Mita Markel još u januaru mesecu rekao da bude na razgovor sa Milojem i da razmišlja Miloje o odlasku, naravno ta neka tenzija trajala 2-3 dana i od toga oko toga više nismo razgovarali. Međutim, posle nekog perioda ja sam rekao i Miti, i Tozi, i Džaju, i ovde svim ljudima koji sede sa moje leve desne strane. Taj dan će doći, pitanje dana kada, ali mora doći dan rastanka. Moramo se pripremati za taj dan. I pre par meseci sam rekao tada da treba obaviti razgovor, da treba pozvati na kafu, popričati sa Dejanom Stankovićem i Nemanjom Bilićem, da vidimo kako su razmišljanja. Da li ih interesuje povratak u Srbiji, u srpski fudbal, da li ih interesuje posao u Crvenoj zvezdi, obojica su završavali profil licence i drago mi je što su se kockice poklopile u tim razgovorima sa Dejanom Stankovićem. Ja sam malo pre rekao, sad ću ponovim, ja sam iznenađen bio posle našeg tog prvog razgovora pre 15 dana, koji traje 25-30 minuta telefonski, koliko on imao želje, strast, nisam mogao da ga prekinem, da mu postavim pitanje, on imao jedan monolog od 25 minuta, šta sve hoće, i rekao, Terza, moraš da veruješ, ja ovo želim, ja ovo hoću, ja ću dojem neke nove stvari, ja sam ostao frapiran, odmah posle razgovora nazvao sam Mitu, došao ovde u klub, i rekao, ljudi, ja odavno nisam vidio takvu želju, takvu energiju, takvu strast, kao kod Dejana Stankovića. Mislim, ako Milo je ovde, mislim, treba da nam bude prvi pik. Eto, tako je došlo. Hvala, deki pet. Peđa, vidio si. Hvala. I ona jučer, vidio si. Može ko, ne može.